Rusija, skit svih svetih. U Valamskom manastiru jedno mesto izdvojio bih posebno. U pitanju je skit svih svetih, udaljen oko 7 km od glavne manastirske usadbe, kako to kažu Rusi. Ono što ga posebno izdvaja, to je strogoća opšte žitejskog pravila. Prvo neobično je već to što je nastojatelj skita Francuz, a ne Rus. Otac Serafim, izvanredan čovek koji govori čak 20 jezika. Među ovim jezicima izvanredno govori i srpski, te sam imao priliku da s njim porazgovaram najmanje sat vremena. Među neobičnim pravilima ovog skita svakako su i to. Nema dragocenih metala, sve u crkvi je izrađeno od kamena i drveta. Obrok je jednom dnevno, jesti više od jednom dnevno je najstrože zabranjeno. Petak je dan ćutanja. Petkom niko u skitu ne izgovara ni jednu jedinu reč. Zabranjen je ulaz ženama i devojkama u skit. U crkvu se ulazi bos, izuva se na pragu. Naravno, u crkvi ima debeo tepih, tako da nije hladno. Liturgija počinje svakim danom u ponoć i traje do 4 ujutro. Danju se služi večernja služba. Otac Serafim izuzetno je blag prema Mirjanima, ali surovo strog prema stanovnicima skita, to jest monasima. Lično sam prisustvovao njegovoj besedi za vreme ručka, na kojoj je pretio kako će svi oni koji ne poštuju pravila biti izbačeni iz skita. Kažu da susret sa ocem Serafimom menja život za uvek. Ne znam da li je ovo istina, ali svakako da sam bio pod izuzetno jakim utiskom posle posete ovome skitu. U svakom slučaju mi se mnogo spavalo posle 4 časa noćne liturgije.